izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. U svetu je jedna od tri žene doživela seksualno ili fizičko nasilje, a do njega najčešće dolazi kod kuće. Slavica Tofilović je, nažalost, prošla kroz strašnu torturu i dugo je bila izložena nasilju od strane supruga. Mi ćemo sada do naše Bojane, koja je ovog jutra u Slavičinom društvu. Bojana, koja je njena životna priča i kako Slavičin život danas izgleda? Dobro jutro. Dobro jutro i vama, Danijela i Ljubo. Pa njenu životnu priču ćemo uskoro čuti, a kako njen život danas izgleda, pa teško. Ali ona ima ćerku od 17 godina zbog koje se bori i zbog koje ne sme da odustane. I evo ja ću sada i porazgovarati s njom. Slavice, dobro jutro. Evo, pričali smo i pre uključenja, znam koliko vam je teško da se opet vraćate na ono kroz šta ste prošli, ali eto, ja bih da se ipak vratimo na taj početak. Dakle, trpeli ste nasilje od supruga. Kako je sve krenulo? Vi ste imali jedan skladan brak. Krenulo je, pa imala sam skladan brak, ali ljubomora je prouzrokovala svoj alkohol. Do te mere da sam se ja posle toga bojala njega. I u trudnoći u 4 meseca sa mojom Milicom, tad me prvi put prebio, tako reći. I to sam trpela radi trudnoće. Nisam imala gde. Ja nisam imala ničiju podršku. I čak kad sam posle 3 dece otišla u sigurnu kuću, ja sam morala da mu se vratim. Kad sam se vratila, bilo je još gore. Bilo je ono prebacivanje. Ti si mene zatvorila, prijavila do 2019. A posle, kad mi je stavio nož pod grlo, dete mi je prijavilo i to je bio kraj. Ali i posle toga sam izgubila 2 dece i opet stojim na nogama. To je najveća tragedija koju jedan majku može da, yes, da zadesi. Kako ste to preživeli? Teško, teško, teško. I ja i dete, teško. Ja ne znam odakle mi snaga trenutno, ni sad. Valjda volja za život i zbog deteta. Jer sam svesna da neko pored mene očekiva nešto od mene. A i gde bi ona? Nema gde, tu sam joj ja. I to me drži u životu. Samo bih da eto, čujemo i kako je došlo te strašne tragedije kad ste izgubili 2 dece. Zapalila se šupa kraj kuće. A oni su bili u toj šupi. Sigurno su se igrali sa vatrom. A u toj šupi sam držala drva, to je bilo suvo. I pošto mi je Marko operisao srce, i bar ja ovako mislim, on je pao i dušica je možda htela da ga izvuče i nije imala snage. Pogušili se i to je to. Prošlo je 4 godine od tad. Kako vaš život danas izgleda i kako je vaša ćerka? Moja ćerka je dobro, ide u srednju školu. I dan danas se borim. Ali opet mi je hajra tu. Malo me uputi gde pogrešim. I ovi ljudi u firmi mi isto mnogo pomažu. Kad su mi dođu njihovi rođendani, Uskrs, Božić, tu su uz mene. Makar da me saslušaju, kad mi je teško. To mnogo znači. Ja bih se sad i vratila na taj period kada ste rekli da ste prvi put dobili šamar od strane supruga, dakle to je bilo u trudnoći. Da li ste to maltretiranje nastavilo tokom trudnoći? Jeste, nastavilo se, ali posle toga sam se ja nekako i povukla i promenula u ponašanju i nisam bila ona ja, nekako. Nisam videla izlaz, kao u začaranom krugu da sam bila. Jer i njegovi su bili uz njega i onda nisam imala nikog. Požalim se pokojnoj majici, kaže, kako birala, tako uživala i tako. Dakle, čak ni podršku najbližih niste ga? Nikoga. Dakle, on je vas prvi put pretukao kad ste bili trudni sa prvim detetom. Yes. Vi ste njemu posle rodili još dvoje. Još dvoje. Znači, ipak ste ostali s njim. No, pa gde bi? Gde ću? Gde ću kad mi svi okrenuli leđe? Ljudi ne shvataju kada
čovek ostane sam kad mu svi okrenu leđa. To ne shvataju. Lako je reći rodila se još dvoje. To je lako reći. Ali ima zašto i zato. Rekli ste da je on i bio alkoholičar, da se lečio? Jeste, lečio se u pritvoru. Godinu i po dana je bio u pritvoru protiv nasilja, zbog nasilja. I tu se lečio od alkoholizma. Rekli ste da ste vi već odlazili jednom od njega, pa ste se vraćali, ali koji je bio onaj prelomni trenutak kad ste rekli ja više ovo ne mogu, neću se vratiti ni po koju cenu? Onaj prelaz, pa kad sam izgubila decu, izašla sam iz te kuće na kraju, jer sam upala u debelu depresiju, i ja i ćerka. Jedna drugu bukvalno nismo poznavali. Kao mrtva sam bila. Nisam znala ni kad sam žena, ni kad sam gladna. Ni ja, ni ona. I onda smo došli ovde u grad, snalazila sam se kako sam znala i rekla sam, ma neću, i dete je bilo uz mene i ona, pošto je ona njega prijavila, kaže, nemoj, ne pada nam na pamet, više trpimo nasilje. I to je to. Da li vi danas imate ikakav kontakt s tim čovekom? Ne. On bi trebao da ima sa detetom, ali nema. A i bolje. Zato što je prebaciva za ono decu. Jer je ona bila u to vreme sama sa njim. I onda kad je to spomene, ona malo potone psihički. Da to joj nije potrebno. Dete od 17 godina treba da živi. Slavice, vi ste dugo živeli u strahu. Kako to izgleda? Kako je to uopšte živeti sa jednim takvim strahom i takvim bolom? Znate kako? Nemam reči za to. To je, igraš po njegovim, bukvalno, samo da bi preživala. Ne smeš na kafu, ne smeš da se obučeš lepo, ne smeš da radiš, da imaš svoj dinar, da ne zaviseš ni od koga. Trpiš i ćutiš. To je kao začarani krug. Ja ne umem to da vam objasnem kako to izgleda. I kad sam nekad htela da odem, ali gde bi, ne radim. Troje dece, treba nahraniti i školovati i sve to. A gde ću? Kad se požalim 1000 puta mojima, niko ništa. I pri batinama zove majku, ona ništa. Slavice, hvala vam. Ja evo za kraj otključenja moram jednom da vas zagrlim. I uvek ima nas koji će vam pružiti iskren zagrlja, iskren osmeh. Znam koliko je teško i svaka vam čast. Evo ja i za kraj uključenja moram da kažem da je Slavica jedan zaista veliki borac i ko zna, nažalost, koliko ima žena koje trpe nasilje i vrlo često nasilje dovodi do onog najgoreg, tragičnog ishoda, tako da u Srbiji, evo, do maja ove godine imamo već 9 femicida, tako da moramo tome stati na put svi zajedno. Hvala ti, Bojana. Hvala i Slavici na ogromnoj hrabrosti koju je pokazala stavši pred kamere i podelivši svoju priču sa nama. Tako je, svaka čast na hrabrosti. Evo ja i sa ove ženske pozicije moram to da kažem.